Da li istina ako ti zapadne hrana za majicu, dok u dana kasnije nađeš da li pojedeš kokice ili tako nešto? Možda. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Otkad nismo goci, otkad nismo radili jedan pošten pravi mukbang. Danas za vas imamo vrh stvari, bogat se dovolj. Najbolji krompirići. Goti, šta je ovo? Alien fingers. Alien fingers, ovo bi se trikio svidjelo. Ovo je koliko ima sosa da se dipuje. Mm. Ovo? Wow, bre. To je jako dobro. I ovo su krabe. Krabe. To je prvi put da jedemo to. Ja nemam pojem šta da očekujem. Jeste. Fino? Onako neki najbolji roštilj, baciš u male zalogajčiće i jedeš. Ajde, daj, ja probam ja. Brutalno izgleda. Ajde, ja. Što ja glavam? Nemoj dirati ovo, nemoj da ništa to čapujem. Kako bi to bio mukbang bez pitanja? Dobar dan ljudi, dobrodošli u Šta da jedem? Jedemo. Sve živo iz dajnera. A, ovo će biti dobro, brate. Prvo ja ne znam kako se jede ove krabe. To je mene zanimljivo. Ali, dobro, brate. Baš ono kraba. Danas smo se okupili ovdje kako pričali. Šta je najbitnije za YouTube? Ne. Danas ćemo da radimo jedan Q&A. Stvari koje devojke rade, ali ne žele da priznaju. Da li devojke koriste telefon kao ogledalo? Ja ne koristim. Ne koristim kameru telefona za ogledalo, zato što iskrivi selfie, imam užasan nos ogroman na selfiju. Ne uzem ako pošto mi crn telefon, pa ako malo se vidi. Mi ja ću stano nijem ogledalo, zato što Dario ne dozvoljava. I onda moram se ogledam o senku, o prozor, o rernu, o telefon. Imam ovako malo ogledalce, to je sve što imam. Ja sam bio protiv psa, imamo psa u stanu, sad ćeš reći da ja sam protiv ogledala. Rekao si da nećeš, imaš ogledalo, se ne gledaš kako si debeo. Potato veggies, jako dobro. Ljudi, izvinjamo se ako je malo buka, sad baš prolaze neki autobusi, ali jako lepo napolju, onako. Pirka vreme, u pozdini ide muzikica. Pirka Valjde vreme. Neće. Pirka vetar. Lepo je vreme, pirka vetar. Ako ima dobre začine, men. Ubala je ljuto. E, mi imamo tu 30 pitanja, samo jedemo. Nadam se se najela, pošto malo pitanja će biti. Da li devojke nose isti grudnjak svaki dan ili jako dugo vremena? Znači, ova pitanja možda odgovaraš kao šta ja ili kao sve devojke? Kao za sebe, a možda odgovaraš i za sve devojke. E, može. Ako prvo ću za sebe, ja ne nosim isti svaki dan. Bukvalno, jako je čudno, ali ja svaki dan perem grudnjake, ne znam zašto. Jako je čudno, znam, i meni je to čudno, ali tako vidim, stoji kao, a, ubaci naš mašinu, on se brzo suši. Viđala sam mimove po Instagramu kako devojke, ono, ne peru grudnjake, mjesec dana i nose ih stalno. Tako da, verovatno ne menjaju, neću stavim odbranu devojaka, zašto mi boli uvo. Mogu ja stavim oko za sebe, malo čudno možda. Jel ti menjaš? Ja volim grudnjak da nosi po mjesec dana. A to u stvari nisi tako veliki grudnjak, tako imaš grudnjak, jel? Nisi debel. Da li šalješ svojim drugim, znači ovo može biti u prošlosti da si radila. Da li svojim drugaricama šalješ screenshot što dopisuješ sa dečkom ili sa nekim, da se raspravljaš? I na sve to, da li isječeš samo određen dijelo da ispane si ti dobra osoba? Prvu poruku koju si mi ti poslao sam ja screenshotovala i poslala drugarici. Ozbiljno? Da, Alex. Kao ovdje odgovorio mi je, a tam nisi bio dečko. Ja sam tvoje screenshotove slala čim mjesecima. Ozbiljno? Da. Wow. Ja to nikad nisam radio. Ti nikad nisi slao. Ja sam ja u suštini razgovarao pa sa 10 ljudi. Pa sa 3. Odme ja sam rana. Da li istina ako ti zapadne hrana za majicu i sutradan ili ne sutradan, dok u dana kasnije nađeš da li pojedeš kokice ili tako nešto? Možda. Kokice se ne pokvare. Pa nađeš. Ne jesti, brate. Znači ovako uzmeš kao ono. O! Pa ne mogu da setim, ja mi se to možda urala par puta u životu, ali nisam tako često. Znači sam jedno vrijeme, nisam mogla pijem iz čaše, ako je neko lupa sad ti uzmeš moju čašu popiješ, ja ne mogu posto da pijem. Možda pereš? Novu čašu.
ili na šta nisam još mogla. Sediš za ručkom, onako puno ljudi jede i onda uzmu svojom viljuškom, uzmu salatu svojom viljuškom kojom su oni jeli, razumeš, umjesto. To ne možda jedeš. Ja posto salatu ne mogu jedeti. Pa zašto u svojom viljuškom, zašto to ljudi rade? Zašto uzimate svojom viljuškom salatu koja je za sve? Imam jednu priču koja ti se neće svijeti. Ja nemam problem ako padnem na zemlju da pojedem. Ako znam, to je nesti. A jeste, ako nešto suvo i pade na zemlju, malo oduvaš, malo zagrebeš i dobro je, brate. Imali smo jednog drugara koji kad pije, ne pije ovako naš. Nego ovako. I mi je mišljen na bazen, tipa ostalo nam 50 dinara. Jedan prodavnicu, kupimo neki sok, treba njima peške nas do ženika, no, išmo iz čante do ženika, pored mesto. Mi stali i kao samo, ja samo razmišljam sam da on ne pije prvi. I on, mi nismo izašli iz prodavnice, on u hodniku ne izlazi od prodavnice. Ako naš ona. Onako čuješ, onako pije. Onako stane, onako pola vrat iz usta. Mi onako stojimo, nema više ni dinara. I onako ja željam neću biti, daj, mamo, to ja prvi sam pio posljednjega. Najdalje. Prosto sam sok. U kada godini imam, brad? U, ovo je kontroverzno malo. Da li devojke, kad odlaze od dečka, na parfemišu jastuk, da bi je miris podsjećao na nju? To sam ja tebi radila. Jesi? What? To kao kjer kad zapišava, brate. Samo malo lepše. Znaš, na početku, kad sam koristila sam jedan parfem samo, i onda sam ti onako krevet, onda crveno ćebe, onako malo ps, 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 ps. Jesi osjetio posle neki miris? Ne, pojma, brate, šta je, meni stalno začepio nos, brate. Mirisala sam tvoj parfem na nešto moje da posle mirišem. What? Znači, sam se zbunio, znači. Sad jedno creepy pitanje. Da li si stalkovala nekoga na socijalnim mrežama toliko da si išla onaj u sve tagovane fotke? Pa pregledala sam sve tvoje fotke na Instagramu, ali nisam tagovana. Dobro, ja imam YouTube klipove, to nije fair, možda pogledaš ako izgledam stvarno. Ja s tebi gledam tagovane fotke. Sjećam se da si imala tipa samo 3. To znači da se baš ispozirala za ove fotke i ne želi da iko vidi druge tagovane fotke. Nažalost nisam imala tagove fotke, zašto moje društvo tada, bukvalno skoro niko nije imao Instagram. I one koji su imali nisu puno izbacivali slike. Ja sam jedan drugara koji je bio ekspert stalker. On je lik radio to da ako ode u tagovane fotke, iako u svim tagovanim fotkama izgleda lepo slika isto kao, devojka isto kao i ovim originalnim slikama, ono ne može da veruje čak ni tome. Nego on ide na prijatelje koje ona prati i onda uđe kod prijatelja u tagovane fotke i traži gde se ona vidi. Znači tag gde je ona možda obrisala tagovanje. Do te mere ide. Saznam kako stvarno izgleda. Sve pronaći se. Da li devojke biraju outfit na osnovu toga da li su obrijele noge? Da. Ja tebe cenim kao devojku. Znači, drago mi je. Cimaš se, znači, nije lako biti lepo. Znači, ja sam ono, nesti, ne brijem nikad noge, stalno sam dlaka. Nekad si i ne brijem duže vremena. Često se ne briješ duže vremena. Samo želim da znaš da cenim to što se brineš o sebi. Ne znam da li to sad kao ono, ugrađeno od strane društva, ali ja ne bih volio da mi devojka bude dlakala. Ja isto ne volio da mi devojka bude dlakala, šalim se. Imaš devojku? Da li muškarci se na početku veze više trude kako izgleda i onda posle se opuste? I da li se parfemiše na početku veze, a posle ne? Zašto da li nisi... muškarci kada im devojka kupi lijep, skup parfem, oni to izgube? Zašto kažeš muškarci? Zašto ne kažeš da li si to ti radio i znam odgovor, jesi. Šta sada kao smrdim, šta hoćeš? Ne. Stalno sam okupan, stalno sam svež. Malo se ugojio, priznajem. To je jedino što je razlika. Da li muškarci žele da imaju kjeru u stanu? Ne. Ne. Da li muškarci očekuju od žena, ako ideš tako ručak večera, prvi dejt, ono, da plate oni ili devojke? Na našem prvom dejtu ja nisam uopšte platio. Da. Sjećaš toga? Da, jasno. Nešto se desilo da sam ja zbog klipa izgubio se pare, potrošio se pare, mi trebalo za klip, a goca me izvela na čaj u suštini. Ali ja da mogu da preferiram, ja bih uvijek volio prvi da platim. Inače, ne samo s devojkom, generalno u društvu. Volim prvi da platim, jer da volim nakon one ture i tako te zezance, lupam. A prošli put si ića platio, sad ću ja, razumeš, tako to. I da platiš jednom, eventualno dva, tri puta, posle tebe svi zapamte si ti bio prvi, razumeš, posle ne moraš nikada da platiš. Da, muškarci primećuju ako devojka ima par kila viška. Šta me se smiješ? Primetio sam. Kod nekih devojaka, neću reći kod kojih, primetio sam malo spostale čanke. Da li devojke dok se tuširaju, svima opadaju dlake. Da li uzmu te dlake, stave na zid, jednaš po mogućnosti da ti se ne začepe dole, razumeš, onaj, za slivanje. Da li uzmu stave dlake na zid, jednaš kada im je dosadno rade artwork. Ja ne, brat. Vidjela sam na Instagramu tako te postoje mimo, fuj, znači ne. Što rade ljudi? Odvratno je, oh my god, znači meni je odvratno da izvučem iz slavine, ono, ne. Nemoj pričati, to ne sad su gladan, brat. Šta si gladan? Pa ne, nego neću biti gladan. Aha.
Znači neko odjavni govor. Ćao. Ajde, odijemo klip, ljudima to fali. Ljudi, drago nam je da ste gledali ovaj klip. Pridružite nam se i u sljedećoj epizodi Šta da jedem, gdje ćemo da isprobavamo konzervirana jela. Ako se još uvijek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Ćao. Ćao. Ljudi me gledaju kako pričam u biljušku.